tako i za hospitalno lečenje. Da li je takva zabrinutost u zapadnoj Srbiji? Ovde ćemo samo na moment da stanemo, da proverimo i to ćemo da pitamo moju koleginicu Vukicu Lazović. Kakva je situacija Vukice u zapadnoj Srbiji? Situacija u zapadnoj Srbiji, čini mi se, je preslikana kao i u ostalim delovima naše zemlje. Međutim, nadali smo se da će ovaj talas biti nekako lakši od prethodnih. Krenulo je sve sa lakšim kliničkim slikama. Međutim, da to nije baš tako, govori podatak da su bolnički kapaciteti skoro u potpunosti popunjene. Evo, mi se nalazimo ovde ispred COVID ambulanti, gde se zapravo odlučuje ko je za bolničko lečenje, a ko može da se leči kod kuće. Ali više detalja uopšte o situaciji u ovom delu naše zemlje i u samom gradu Čačku reći će nam šef radnog tima za praćenje širenja koronavirusa u gradu Čačku, dr. Mihajlo Luković. Doktore, dobar dan. Kakva nam je situacija trenutno? Hajde da kažemo prvo koliko imamo ležećih pacijenata u bolnici i mogu li naši lekari tamo više da se bore? Sve je već na ivici mogućnosti i snaga tih ljudi koji rade dole, oni su iscrpljeni žestoko. Juče smo imali sastanak sa njima, jednostavno su nezadovoljni. S jedne strane imate te skupove po 300-500 ljudi, s druge strane imate po 4-5 što su na ivici života i smrti. Imate ljude koji rade po 12-24 sata i onda naravno tenzije su velike. Tome doprinosi i sve teža situacija sa mestima, tako da nervoza je jedna opšta. U Domu zdravlja mi imamo dnevno oko 200 prvih pregleda i oko negde ukupno 500 sa drugim pregledima dnevno. Lekari i dalje punom parom iz Doma zdravlja rade imunizacije, daju vakcine. Mi smo u Čačku uspeli da od 96.000 vakcinišemo 49.000 ljudi. Naravno, nismo zadovoljni, to bi moglo bude još više, jeste to malo preko 50, ali jednostavno kumili smo, molili smo, išli po kućama, šta sve nismo radili. Jednostavno imali smo i tribine i ljudi su stvarno celo leto aktivno radili na tome, međutim, tu smo gde jesmo. Što se same bolnice tiče, bolnica trenutno ima na raspolaganju između 200 i 210 postelja, od toga trenutno je popunjeno danas 174 postelje. Te 174 postelje jeste neki mali komoditet da imamo još jedno 20-30 mesta, ali ako znamo da je recimo u 4 dana u jednom trenutku plus 62 bilo prijem, onda vidite po kakvom žiletu idemo. Šta smo uradili da nekako proširimo kapacitete? Ministar je dozvolio da Ivanjica otvori anemija, da otvori kapacitete za naše bolesnike. Oni trenutno su imali danas oko 40 pacijenata. Kapaciteti njihovi mogu da se prošire na 70 do 90 ili 100, naravno uz kadrovsku potporu odavde iz Čačka. I to nam je jedino izlaz. Mi imamo i tu plavu halu, ali pazite, plava hala je nužda, mislim, i nije to toliki broj mesta. To je 40 mesta sa kiseonikom i još 20 do 30 mesta ljudi bez kiseonika. Tako da, kažem, 174 kreveta, to je stalna tenzija, stalni oprez. Koliko, doktora, imamo ljudi u respiratornom centru, koliko na respiratoru ima trenutno? 7, znači 19 u respiratornom, 7 je na respiratoru i to nam je problem. Ljudi jednostavno dolaze u jako teškoj situaciji i ta teška situacija se javlja naglo. Imate ljude koji dođu i nije ništa, po 4-5 dana mala temperaturica, onda 6. dan potonu, u toku dana potonu. I najgore od svega što mi, prateći ove epidemije, ovo je 4. talas, apsolutno ne možemo da budemo sigurni u dinamiku epidemije. Apsolutno. Mi radimo što se nas tiče ono što možemo. Kolege su nam zamerali iz bolnice što više ne radimo na zabrani skupova. E sad, znate kako. Država je omogućila da se ljudi vakcinišu.
Pazite, postoje određene kategorije ljudi koji godinu dana nisu radili, nisu primali platu zato što im je bilo zabranjeno da radi. I sad oni normalno kažu, recimo, u ugostiteljstvu u Čačku je 4000 ljudi, to je 16000 lica živi od ugostiteljstva. Oni kažu, pa bili su vakcine, što se nisu vakcinisali, jer mi opet da ne radimo, jer od čega ćemo da živimo, ljudi? Znači, stvaraju se te interesne grupe i onda je potpuno normalno da ponekad i neki medicinski razlozi budu nadvladani u smislu nekog preventivnog postupanja i ostalo. Mi preventivci bi najsrećniji bili da se zatvori sve. Onda znam da bi vrlo brzo završili priču. Ali okolnosti su društvene takve da moramo da neke stvari istrpimo i tako dalje. Hvala vama, doktore. Evo, čuli ste iscrpni izveštaj i samo da kažem da je, nažalost, u protekla 24 sata u Čačanskoj bolnici preminulo 6 lica, da je u bolnici, da su u bolnici 2 trudnice, 1 porodilja i 2 deteta na pedijatriji, što se tiče COVID-a. A ono što je negde neki tračak nade i svetlosti, jeste, evo, mi se nalazimo ispred COVID ambulante, vidite, trenutno nije velika gužva, ali ispred Doma kulture gde se vrši vakcinacija je tolika gužva da prosto centar grada je zakrčen. To je nešto što nam daje nadu da će se nešto bar uskoro promeniti. Eto, toliko za ovo uključenje. Studio. Hvala, Vukice, i tebi i tvom sagovorniku na svim ovim informacijama, koje su zapravo i zabrinjavajuće. Čuli smo da su bolnički kapaciteti skoro popunjeni.